so de co rady, de co rady za maszynama. Aleksandar Žikić sa nama iz grupe STRH. Dobrodošao. Burna i odlična godina je za vama. Ja vam čestitam na vatrenoj i žestokoj borbi za maskom hit godine. Niste pobedili, ali na korak ste bili do pobede. Mene to prijatno iznenadilo, a tebe? A mene svakako, zato što mi shvatamo i znamo da te pesme imaju hit potencijal, ali ovo vreme nije on tako da ga prepozna. I svaka potvrda toga da je nešto prepoznato nama je prijatna. Mi smo naravno pozvali svoje prijatelje da glase, ali to nije moglo bude više od 50-ak ljudi. Međutim, tamo je glasalo bar 4 puta toliko, ako ne 5 puta. Prema tome, neko izgleda zaista sluša to i neko je zaista zainteresovan da to zaista čuje. Pa, još jedna potvrda je stigla ubrzo potom, a i to je došlo iz redakcije Nedeljnika, odnosno dnevnog lista Dnevnik iz Novog Sada, koji vas je izabrao za najbolji album u 2019. godine. Reč je o albumu Kvog. Šta se krije iza tog naziva? Naziv u stvari nije nešto posebno zagonetan. Odgonetka se nalazi u jednoj od pesama. Ta pesma je Nestvarna, to je poslednja numera na albumu. I čak mislim, oni koji imaju album neka pogledaju i kako su štampani tekstovi i neka obrate pažnju na akcentovanje određenih stvari u toj pesmi. Biće im jasno zašto se album tako zove, ali ideja je bila da naziv albuma ne znači ništa. Znači da ne budi nikakve asocijacije, da može da posluži kao mantra, meditacija. Dobro, ali postoji objašnjenje? Postoji, svakako, samo mislim da je zgodnije da oni koji su zainteresovani to objašnjenje potkriju sam. Interesantna priča u vezi grupe STRH, a to je da ste vi evo u ovim zrelim godinama dočekali svoj debi album. Zašto se tako dugo čekalo na njegov izlazak? Zato što jednostavno nije sazrelo vreme da taj album izađe. Mi smo bili raštrkani svuda po svetu, kad smo se okupljali, to je bilo leti, kad smo provodili po mesec ili dva ovde, i jednostavno nismo mogli. Onda je Aleksandar Timofejev bio direktor studija B, i to je apsolutno bilo nemoguće organizovati, jer je bio prezauzet. Konačno, kad je prestao to da bude, mi smo dobili priliku da ustalimo probe i da napravimo album. On je sastavljen pola, recimo 50% od pesama koje su nastajale u ono vreme kad smo mi originalno radili, znači krajem 80-ih, druge polovine 80-ih, a druga polovina pesama je nastala recimo pre godinu ili dve. I ja mislim da je jedan od glavnih kvaliteta albuma što se uopšte ne primećuje koja pesma je kada nastala. To jeste činjenica. Taj raspon i period u kom je bend radio, odnosno nije, pretpostavljam da je bilo teško nekako premostiti i učiniti upravo da to običan slušalac ne primeti. A zapravo i nije bilo teško, jer smo mi prirodno nastavili tamo gde smo stali. To je bio bend koji je uvek vodila harmonija. Da, ali stariji. Stariji, u stvari, to je ključ svega, zato što, čini mi se, nego znam, ostao je onaj gnev, bes tih godina kad smo stvarali po prvi put, zapravo kad smo počeli da radimo na ovom albumu pre nekoliko decenija. A umeđu vremenu se tom besu pridružilo iskustvo. Mislim da je to savršena kombinacija koja je dovela do toga da album bude tačno onakav kakav treba da bude. Naravno, treba pomenuti da ga je producirao Koja i da je to bila osnovna ideja. Mi smo čekali, naravno, trenutak kad ćemo moći da radimo sa njim, jer ni s kim drugim nismo želeli da radimo. I on je tačno uradio ono što smo mi želeli da taj album bude. Verujem da će Koja tu vrstu uzbuđenja sa vama podeliti i na nekom budućem albumu, a evo prilike da ga pozdravimo i da mu zaželimo brz oporavak. A reci mi, Aleksandre, pitanje koje sam ti već jednom prilikom postavio, a čini se da je i ovo dobra prilika da čujemo odgovor i da taj odgovor podelimo sa našim gledalcima na YouTube-u. Ti si muzički kritičar, muzički novinar, baviš se rock'n'roll muzikom na razne načine i to je obeležilo tvoj život i tvoju karijeru. Sada kad nastupiš iz perspektive izvođača, izlaziš iz te zone komfora. Ali s druge strane, ti nameće jedan drugačiji, kritičarski pristup muzici kojom se baviš. Pa to je kad je neko istovremeno vozač i automehaničar. Ja mislim da to nije nikakav problem, može samo da bude prednost.
Znači, ne mora neko ko zna da vozi, evo da uzmemo da su to metaforično muzičari, bude potpuno odsečen od ideje da, da razume unutrašnjost motora i da može da popravi svoj automobil. Prema tome, čini mi se da i jedno i drugo savršeno funkcioniše zajedno i, i u tom smislu ja nisam nikad imao... Jesi postavio sebi neka, ili svom bendu neka, neka ograničenja ne, ili neka... Ne, upravo sam to htio da kažem. Nikad nisam imao nikakve ograničenja u vezi sa tim stvarima, niti sam sebe posmatrao u funkciji zanimanja. To te pitam iz razloga što znaš šta mogu biti prednosti i mane nekih drugih, tuđih albuma i tuđih bendova. Pa... pa možda sam znao šta svakako ne treba da uradimo i to nismo ni uradili, znači ništa od toga. A šta treba, to je uvek stvar kreacije, stvar trenutka i, i, i stvar saradnje, a u, u ovom bendu je uvek postojala harmonija koja se širi na producenta, na, na snimatelja, na sve ljude koji, koji se na goste, na sve ljude koji sarađuju sa nama. I u tom smislu nikada nije bilo nikakvih, nikakvih problema, niti nekakvog prebacivanja iz jednog lika u drugi. A, ako ste albumom Kvog želeli da zaokružite prvi deo karijere koji je trajao dosta dugo, iznenađujuće dugo, ali je, da. Sad ste nekako to zaokružili od kraja 80-ih pa evo do, do današnjeg dana, šta je sledeći korak? Da li uopšte... Da li ste već tokom snimanja albuma razmišljali o tome šta posle i absolutno. Da li vas nešto u tom smislu tera dalje? Još pre snimanja albuma razmišljali smo i o drugom i o trećem i o nadam se... To je lepo znati. ...mnogim albumima koje ćemo snimiti. Ja se nadam da ćemo uskoro biti u prilici da uradimo drugi album. Već radimo pesme za njega koje su slične ovome što postoji na prvom albumu, ali će se po mnogo čemu razlikovati. Mislim da to u stvari ideja, da se slično prikazuje na drugačiji način, u drugačijem pakovanju. To će opet biti agresivna muzika sa višeglasnim pevanjem sa, i sa pesmama koje imaju melodiju, imaju vrlo često pop strukturu, jer je to, to u stvari ideja, ali se neće izgubiti, agresivnost, može će čak i da poraste. Ja, neku, volim da čujem na kraju neku tvoju vrstu prognoze ili razmišljanja na temu šta, će, šta je sledeća velika stvar u muzici koju volimo i čiju strast nekako delimo. Ove, šta misliš da će biti sledeća velika stvar u 2020. globalno ili lokalno? Razmišljaš o tome? Praviš li neku projekciju? Imaš li neku ideju? Obično ne pravim nikakve projekcije, ali sad je, kako ja kažem, trenutak potpunog zgušnjavanja materije koja mora negde da eksplodira. Pa ćemo da vidimo na koju stranu će eksplodirati. Neki novi punk bi dobrodošao. Ali ne mora to nužno da bude takva diverzija, može da bude nešto što više odgovara duhu današnjeg vremena. Današnje vreme protiče u jednom prilično mlakom duhu i taj duh nije, nije teško uzburkati, ali pitanje je da li će neko se da primeti da je, da je uzburkan ili će ostati u tom svom mlakom toku. I zbog toga je nezahvalno davati bilo kakve prognoze, ali ako treba da govorimo onome što bih ja želeo, onda je to svakako neki, neki novi punk, nekakva nova eksplozija energije koja će počistiti ono što, što im nije nužno potrebno u savremenoj sceni, da to je jedan novi zamah. A u Maskumovoj ponudi ima dosta toga zanimljivog. CTRH je jedan takav band, Bolesna štena takođe. U novije vreme i Crna lista, jesu čuo Crnu listu? Da, kako da ne. Čuo sam, da ću imam privilegiju da budem i rock novinar i, i da poznajem ljude koji se bave muzikom. Čuo sam pre nego što je dospelo u javnosti i mislim, toplo to pozdravljam. Dopada mi se ideja i dopada mi se realizacija, mislim, to je sasvim dobro. A, okej. U 2020. još takvih stvari i još dobre muzike. Hvala ti puno što si pronašao vreme da, da se sa nama sretneš i da podeliš sa nama svoje razmišljanja i da nam malo razotkriješ neke stvari koje se tiču albuma Kvog i grupe CTRH. Izmišljamo nevolje kad nevolji je kraj, mi uvodimo pakao i zatvaramo raj. Mi želimo da uzmemo, ti želiš sve da daš, možeš biti s nama, ali nećeš biti naša. Deca rade, deca rade za mašinama, a deca rade, deca vredno rade za mašinama.